Gde ste bre ljudi? Sam rekao da ću snimim moj prvi seks. Šta mu teban seks koji kurac. Nemam 10 godina. Tako da dobrodošli u video i nadam se da ćete uživati u ovom videu. Pošto ja sigurno hoću, jer imaš svašta da se kaže. Okej. Moja prva jebača seks se desio, kad se desio beše 2014 ili 2015, tako nešto, bio sam 17-18 godina. I brate miri, išao sam u srednju školu tad i, ajde kažem, bio sam nešto malčice famous i sviđala mi se jedna pička, baš mi se sviđala, brate, bio sam zatreskan u nju, razumeš? I počeo mi tu napokon da komuniciramo, šta, kako, gde, padne tu neka spika, kurac, palac. Ja kad trebam da pitam nju da izađemo, realno što bi je pitao, nije imalo zašto kuće da me ujede, pitao bi je kurac. Ja gledam, brate, šta da radim? I javi mi se neka druga pička na fejsu. Mi počeo tu da se dopisujemo, nešto da jedemo, gola, nemam pojma ni ja šta je bilo. Mislim, bilo je vratno ono na početku izgled. Mislim, realno svi tako počinju konverzacije s nekim pičkama, zato što su beskorisni, zato što su pičke, ako niste zaključili. Znači, dao sam malo vremena. Nije da mi trebalo vremena da razmislim ili tako nešto. Trebalo mi vremena da razmislim ili tako nešto. Ja šta ću? Prekinem kontakt, bukvalno, sa tom pičkom ko sam bio zaljubljen. Da bi brat mogu da skine mrak. Sa vagina, sa kurca. Razumeš? I počeo mi tu nešto ovamo tamo. Kada ono, baci on neki hot chatić, razumeš, da me vaginalno posjeduje. Mislim, kako ne bi, vidi me što sam lep. Čekaj. Wow. Nije mogla da odori na moj šarm i na moj intelekt. Razumeš? I, brate, šta ćemo mi? Ajde da se vidimo u sred škole. Ajde što da ne zbrišem ja se jednog časa. Jer, brate, razumeš, bežao. Brat je alfa, nije pičke ko... Dobro, jeste pičke ko... Jesam pička ko vi, dobro, jesam. Pa šta? Pa šta? Pa šta? Si mi ti majka, prekini bre. Nemoj da me osuđuješ. Počeo mi tu da bacamo neku spiku, kurac, palac. Tras žvaka, razumeš? Na keca. Jer tras dupano, hoćeš, opa! Hoćeš. I smuvamo se mi tu, mislim da je bio februar, 8, 9, 10, 11, nešto je tako bilo. Zaboravio sam pravo da ti kažem. I zezamo se mi tu, odemo negde do kafića, u neku rapčagu. Bukvalno tu. Bio mrak, ništa se nije vidio, mogu se raditi šta hoćeš. Poslije nedelju dana, 2 nedelje tako bilo, ne znam, 3, mjesto dana, ne znam, ne seća se, brate. Hand job je meni pao prvi put u životu. I šta ja da radim povodom tog pitanja? A brate, u čega, razumeš, u čega? I onda nareti gazdarica. I izbaci nas napolje. Kaže, alo bre, ej bre, šta radite to? Deco, dečice, devojčurci. Mislim, nije da je mislila samo na nju devojčurak, ja sam pičko u duši, razumeš, mislila je na množinu. Devojčurci, šta radite to? I šta ćemo mi? Odemo mi u pičku mater, odemo negdje u tvrđavu, nemam pojma šta je bilo. I popnemo se gore negdje, isto spika, razumeš, sve ono. I ona meni kaže, šta misliš, bi mogli mi bez kondoma? A ja u fazonu kao alfa mužik, da, naravno, mogli bi. Prvi put sam tad samo imao pomisao o tome. I skine se ona, razumeš, imalo i šta da se vidi, pravo da ti kažem, to lupi što se trese, a meni neće da se digne. Neće pa da ga jebeš, neće. Ja ga gledam odavde, sad ako mi znaš, ja ću da te odsečem. Ja ću te odsečem i peš mi mater. Izdo me kurac. Razumeš? Kako sam dobar, brate, što mi vi ne gledate? Vi treba više da me gledate zapravo. Izdo me. Daj, ljubite, brat, nemoj to da mi radiš, razumeš? A bilo je hladno vreme, bio je februar, kao što sam već nagovestio, baš je bilo hladno vreme. I kako se zove, počeo ona tu malo hand job, malo blow job, i uspe nekako se digli do pola. Neće mi da se digao do ceo, nije imao ni šta da se vidi. Skine se ona, ja šta ću? Mora da se zamasti, razumeš? Naguzi se ona, ja krene da ubacim, on ispadne. Joj, sriku ti jebem u pičku, što ispadaš? Sad si daš da me blamiraš, em što si mali, em što me blamiraš. To hoćeš.
Okej. Krenem ja opet. On neće. I ona baca neki drgenzi, ono kvalitetan, razumiješ, ja sećam, brate, tu je gotovo, ja već prštim. Već mala dečica iz mene. Da, trebalo su zapravo, da. Ja kažem, sad je trenutak. Ja kako sam ubacio, ja se ne sećam da sam ubacio života, ja se ne sećam toga. I kako sam ubacio, bacim prvi put, drugi put, treći put, tras, nema me. Ja pao, prvi put. Ona meni javlja poslije 2 dana, 3 dana, 5 dana, sad ću ti koliko bilo, ne osjeća se dobro, ja se usru. Sam na netu, brate, možda nisam da je riba zatrudnela, razumeš, mislio sam, nemoj da me osuđuješ, bio sam glupi, bio sam dete, ti ne bi... Znaš što hoću da kažem? Elem, nemoj da me trpaš, nemoj, brate, nemoj, to je nedozvoljivo. Moji nisu nešto mnogo gotivjeri, ja sam je gotivio realno, u to vreme da, moji nešto nisu mnogo, plus nije imao zašto kuće da me ujede. Mislim, sad malo više imam, ali nije ni to, dobro, realno, sad stvarno više imam. Ali tad ništa nisam imao, realno. Gledam je, majko moj, meni trebaju deca. Deca mi trebaju. Što nisam jebam što imam dete. Bre. Gledam, brate, samo mi još to treba. Moji mi daju motherfucking lovu za prevoz, za autobus, tako nešto je bilo. Da, za autobus je bilo. Znam da je bilo oko 3000. Da, oko 3000. Ja odem sa mojim kumom i od tih 3000 ja dam 1500 za one tablete, brate, kako se zovu, jebem u mater. Nisu one kontracepcioneri, tako nešto, nego, brate, ono baš da ti pročisti. A ti pročisti, razumeš, ti pročisti organizam. Nemoj, nije da sam ja pio. Nisam, majke mi. Ja gledam, ona kutija je bila ovako nešto, brate, da, ovako nešto je bilo. Sigurno je bila tako nešto, otvaram ja tu kutiju, u kutiji kutija. Ja gledam, bra, ti mene jebeš? Otvaram ja tu srednju kutiju, u srednjoj kutiji pogodi šta? Kutija! Nema veze! Otvaram ja tu srednju kutiju, u njoj minijaturna kutijica. Gledam, bra, bre, sam ja dao za karton 1500 dinara. Nema veze, otvaram ja i to. Pazi sad, u kutiji! Crvena folija. Mala crvena folija. Te gledam, brate, bre. Brate, mogli su vazu da mi daju ovdje. Otvaram ja tu foliju. U foliji tableta prekrivena malom tankom bijelom folijom. Gledam, sine. Izvinite, mislim ko vas jebe. To je... Stresa ona, to. Odano u WC, nema pojma što je bilo posle 2 dana, ne znam, tako nešto. Ona kaže da počeo izbacu neke krugiće. Ja gledam, sigurno ti nisi srala kvalitetno. Ne, ono, iza vagaine, što bi rekao diktator izrazi, razumeš. Ja gledam, tu dete ti jebem. Ja sam zapravo stvarno zasura da čak nisam ni jebao. Sad imam veći problem od toga. Kako da idem u školu? Evo što sam bežao sa njom s časova, sam mnogo časova sam zbrisao s njom. Znam da sam imao oko 320, 330, 350 neopravdanih i oko 400 opravdanih. Ja pola godine nigdje bio nisam, ja sam samo s njom bežao 24/7. Znam da su nju beše... Šta su njoj radili? Ko je to njoj pravda? Šta je ona radila? Ona je uvijek nalazila neko opravdanje. Mene je mrzelo da traži, kaže, bar ti idem, ću nađem kurac, nikad našao nisam. I onda znam da je bio moj čar u školi i on kaže, profesor, brate, ja ne znam šta da ti kažem. Znači ja te lažem, neću, ako će ga ispiši ga. Znaš o čemu je priča, znaš sve, ja profesor kaže, znam, znači svaka čast, neću da reklamiram profesora, da ga možda ne izbaci jer inspekcija ili bilo šta, ali čovjek mi je opravdao 800 časova. 800 časova mi je opravdao. Ne, da, 800 časova, čujem neopravdane i opravdane koje je sve prešlo u opravdano. Oko 800 jebenih časova je on meni opravdao. Znači, big respect for that man, for putting trust in me. Znači, majke mi da vam prevene veliko poštovanje zbog čovjeka što je uopšte imao poštovanja prema ovom bedniku kojeg vi gledate sad upravo. Kao što rekao, kako ću da idem u školu? 1500 kinti sam imao, a 3000 je karta. Znači 15 dana ja moram da se šarcam kako god znam i umem. Ako ne gledam ono, kako se zove, ako ne gledam vikende, tada je subota i nedelja bila slobodno i sad je realno, 10 dana. Znači ja sam 10 dana morao da se šarcam. Kako ću da to radim? Kako to da izvedem? Nema veze, izvedem ja nekako, pazi sad ovo, izvedem ja nekako možda 9 dana. Poslednji dan ja uđem u autobus, mater mu jebem u pičku, kome on cikario, jao jebaću ti mater kad te saznam ko si.
Uđem ja u taj autobus, pošvercam se ja, proletim, provučem se, bilo neka gužava. Mislim, ja sam bio mali, sitan, sad sam glomazan, rep, prodan, zgodan, javite mi se na Instagram, stojeći tu. Sednem ja, samo čuješ nekog pedera tamo, stoji on, brate, tamo u pičkoj materi, kaže što ja da plati kartu, kad ovaj nije platio i vozač odavde. Ko nije platio kartu? A ja, brate, odavde bra me pojeo, ne mogu setim ko je, ja ne mogu setim ko je to. Ba me pojeo, sedim ja odavde, neću, potonuo sam, znači potonuo sam, kipim. Čutim ja, stavio slušalicu u uši, boli me kurac, gledam ja kroz prozor, gledam ja njega, gledam kroz prozor, gledam u njega. Ono fazonu, bolje da se javi taj koji nije kupio kartu, da ja ne tražim ovde ko nije kupio kartu. Sreća pa nije tražio, da vidi ko nije kupio kartu. Znači jebo bi mi mater. Prođem ja to nekako, a on i dalje u fazonu, daj kartu! Znam da je neki peder pokazao na mene da ja nisam platio. Znam da je neki peder, mamu mu jebem, pokazao na mene da ja nisam platio kartu. Ej, pa sine, koliko retardiran trebaš da budeš? Pa i vidiš da se prošvercova lik, i vidiš da je prošao. I ti mora da cinkaraš, ja nije platio, baš u pičku materinu, bre. Jebo, bre! Koji kurac ti moraš da budeš u životu da bi tako nešto rekao? Ali koji kurac? Šta te boli kurac ko nije platio kartu? Nastavi svojim putem, nemoj da ideš govna mnogo. Elem, okej. Sve se to završi kurac palac. Odemo mi u neku jebačinu, ta ja i moja tad bivša devojka. Odemo mi u neku jebačinu ko nje u stanu, šta je bilo, ili kući, imala baba, deda, ujka, strina, nemam predstave šta je bilo. Ajde kupimo kondom neki, razumeš? I brat je bio Jack, razumeš? Durik se, brate, bio previše prefinjen za mene, razumeš? Nije zbog toga što je dobar, nego nisu imali broje moje veličine. Javite mi se na Instagram, molim vas. Elem. Brat ode, razumeš, kupi neki Ratmans, kako se vidi zvao, nemam pojma, 10 dinara jedan karton. Ele, matrio, ovo je do jaja, razumeš? Vrh, znači od ovog nema sire da pukne, puko je. Okej, nema veze, šta nije desilo ništa, boli me kurac se nije desilo ništa, kurac! Nije dobila, trebala da dobije fazon možda 15. Ona je dobila 3. 4. Ali tih 15 dana su me ubili. I šta ćeš, brate, opet kešira? Odakle? Pojma nemam. Jebe su njoj, ona dođe sa soma dinara u školu, a ja moram da plaćam abortus. Ja, mini, ajde kažem, mini abortus, pošto još nije bilo. Sve je dobro što se dobro svrši. Rešim ja i to. Prođe sve, očisti se opet. Evo za ono, brate, hvala kurcu, više nema ništa, razumeš, hvala i Bogu što više nije bilo ništa. I, brate, miri, pukne tu neka naša vezica. Ostala uspomena od prvog seksa, koja je realno bila dramatična. Ja sam jebao, ko da nisam jebao, ona je zatrudnela od vazduha nekim čudom. Krivo mi samo, eto, što nisam bio sa tom pičku s kojom sam hteo zapravo da budem. Neću da izreklamiram namerno, ko te jebe, šalim se, volim te. Neću da ti izreklamiram, jednostavno neću. A dobro, par mojih drugara zna o kome pričam, tako da, eto, nije ni bitno više. Završilo se, ostalo u prošlosti. Ali eto, jedna mala uspomena za pamćenje. Realno. Tako da ono, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, podržite mu like, subscribe i share. Ako niste koga boli kurac, podržite mu u svakom mogućem slučaju, a mi se vidimo veoma uskoro u sljedećem videu. Ćao! With